Ko je danas? Danas je... Da te pitam ono, ko je preletio La Manche u redu, ali pitam te ko je datum? Ne, pomiješalo mi se, živim 100 na sat u zadnjih mjesec dana i... 34. je danas. 34. Da, šta radiš tu? Zašto si došao? Došao sam na predstavu. Koja je? Koja je sada u 20 sati. Da, kojeg datuma? 30.4. Da. I danas je, poklapa se datum sa točno 5 godina. 5 godina? Da, 5 godina, čovječe. Čega? Pa 5 godina od kako sam dao ovaj ispit. 5 godina od kad su ti brkovi rasti. Kaj pričaš, pa ne bi to spominjao sad, kaj me briga. 5 godina zajedničkog... Aha, Oca ti si, predstava. 5 godišnjica predstave Oca ti sin. Moramo obilježiti. Moramo obilježiti. Da. Znači, proslava. Proslava, to ćemo kod nas napraviti doma. Pa ono, sad je toplo, možemo i dvorište, okupljanje. Može, da, točno. Ti finger food, tulac, baklje, zapalimo vani, ovo. Može, da, neka totalna, apsolutno, delirija. Sad, kojiš, s obzirom da ti vjerojatno ne ideš u nabavu, ili ćeš ti ići? Pa ne, ja bi da ti ideš. Ja bi da ti ideš, ja doma moram počistiti sobu. Joj, koji sam konj, dobro, ja ću nabaviti u redu. Nek bude finger foodića, malo pića, malo neko pićence, prsence, nešto. Pa da, malo jagnjence. Jarence. Dobro, nešto ćemo okrenuti. Sad, koliko ćeš ti izvati? Ovako, od mojih, sigurno će doći 80% bande, dakle Čep, Prišt, Grmalj, Čoravi, Beton, Cigla. Kakve oni veze imaju s ocem i sinom, daj mi to samo reći. A oni su moja tlapa, moji... Pa dobro, ali moraju svi doći baš, retardi. Pa moraju doći, oni su uz mene, nisu od početka, ali podržavaju me kod da su od početka. Dobro, ajde, to je recimo 10, ajde, dobro. Ne, čuj 10. A nisi računao strškanja, muhu i listu? Dobro, ajde, cijela banda, to je nekih 20. Koga ćeš još zvati? Dobro, onda, mora doći ujak Mislav, mora doći. Dobro. Da. Mora doći Buco, to je ovaj jedan kojeg sam upoznao prošli vikend, ali znaš kakav tip. Tip pojede sam pola praseta. I takav nam treba. Dobro da, treba će nam prase više. Ali evo, dolazi. A ko tvoj dolazi? Šta ti meni, ko tvoj dolazi? Pa ja neću zvat puno ljudi, šta? Koga? Pa zovem sve ovo iz MK Čučerje što sam igrao nogomet. Da, vas tamo 50? Nije nas 50. 22 igrača, znači 2 pune momčadi. Oni moraju doći, pa oni s njima sam igrao. Onda ovi moji svi sa bridža. Dobro, ne znaš ti, igrao sam bridž svoje vremeno. Bili smo u klubu, to je nekih isto, šta ima ih jedno 20. 20? Da! To je 42. A šta će ti oni onda na proslavi? Oni meni ne znače ništa. Oni mene uvijek zovu, pa zovem sad ja njih. Eto. Onda s Bele, dobro s Bele ih nema puno. S Bele je Frula, Zvanje. Zvanje se zove ti? Da. Zeleno, Bundeva, Kara. Šta vi imate po kartama baš igrači? A tak su dobili nadamke, ovaj kojeg zove Karu, ovaj zove Zeleno, ali ne zna reći Pik. Ne, nikad ne zna naš ono, pa onda govori Kupus i Zeleno. Dobro. Dobro, to je neki sad 50 i nešto. Što? Aha, ukupno tvojih? A ukupno, da. Dobro. I tvojih 40, znači dobro, oko 100 ljudi. Da, ali da, nisi računao moju... A rodbina? A rodbina, da. Trebalo bi stvarno pozvat. Ali nemoj zvati svog bratića, on popije... On je u Njemačkoj. Ali možda će doći, sad je došao za Uskrs. Ako ovaj moj pojede pola janjeta, onda ovaj tvoj popije pola cuge. Aha. Nemoj, ne treba. Rod mi je. A znam, ali ajmo prešuti, reci da si ga zvao da ga nisi mogao dobiti. Kako ću prešuti kad me nazove, čuje buku ono da ne velim ako čuje da cvrlji jaganjac na vatri. Šta ti je? Doletit će. Njemu nije teško iz Minhena doći, šta ti je? Ako jaganjac utihne.
Dobro, ajde, to je oko 100 Dobro, ljudi. ali nisi računao moj solfeggio tim, dakle... Solfeggio, to je, brate, dosada živa, šta će ti ono? Njih je 15. Ne, samo još imaš pravo na rodbinu. Znači, mene ćeš pozvat, to je to. Ne, solfeggio mora biti. Koji solfeggio, one babe s naočalama, šta će mi one? Ne, 3 su samo babe, ovo ostalo je ipak, malo su mlađe. Pa znam, ali solfeggio, ali da bar znaju nešto svirat, šta je solfeggio, šta ćete diktirat note jedan drugom. Ne, nego znaš kako ova flautu svira. Baš mi to treba na tulmu. Flauta, ova jedna na oboji i ova na harfi, šta će mi? Možda da nam osviraju nešto za 5 godina kao neku... Šta na pling pling? Ma daj, ajde. Dobro, ajde nek dođu ti solfeggija, koliko ih ima? 5? Eto, taman 100, taman. Šta 15? 15. I učiteljica. Pa toliko ih nema u simfonijskom. Učiteljica isto. Da, ajde. Dobro, ona može otpjevati Ave Mariju, to jedno zna. Sad još mi ostaje samo faks. Ekipa s faksa. Dobro, nismo se sad vidjeli jedno vrijeme, ali gledaj. Kako je stvarno faks, nikakve veze sa predstavom Otac i Sin nema, nikakve. Ali isto smo si dobri, a meni je neugodno ako oni vide na fejsu sliku ili nešto da oni nisu bili. Ok, onda idemo skroz, zovemo sve, zoveš onda te s faksa, ja zovem iz ove sve iz skloništa za pse. Šta je to? Šta? Tamo smo uzeli psa, pa onda zovem sve koji su tamo zaposleni i nek donesu sve pse. Pa nek jedu koste od jaganjca, šta? Kad si ti raširio popis, brate, sad ja zovem sve. Zovem sve iz osnovne škole, srednje škole, s faksa zovem sve, to ti je još 100 ljudi. I participiraš onda, s obzirom da je naš sad već 300 ljudi, participiramo pola za mesinu. Jel se ova baka oporavila iz toplica, hoće doći? Nije. Ne, ona neće. Neće, da sad samo reci da li će druga baka doći. Dobro, neće. 2 put zabraviš da je umrla. Dobro, to je moj grijeh. Baka nema, ima ta u Toplicama, ali ne može doći. Nju ćemo staviti na video. Druge rodbine ni nemaš nešto, ujak Mislav i to je to. Da, i tvoj bratić, ali kažem ti nije potrebno baš možda da... Bratić će doći, još ako uzme od Pašanca i njegove... Pa šta će mi oni? A šta će tebi, šta će meni solfeggio? Dobro, možda zasviraju. Možda zasviraju, baš će harfu nositi na tulu, majke. Dobro, znači imamo otprilike 150 ljudi. 150 ljudi? Ništa, gledaj, rekli smo Ekonomija kaže sljedeće, to je barem 3 jaganjca. I po koje svinće će morat biti, a i kokoši ćemo morat jedno 5-6. Gledaj ovako, ti riješi ceh, a ja ću ti, dođem ti. Pa onda nemoj doći. Jedite fino negdje usput i... Znaš da ne stojim baš, da si više sjedim financijski. Znam da sjediš financijski. Znam jer ja ti dajem financije. Da. A ti stalno govoriš kak nešto radiš. Šta radiš? Ništa. Da kažemo ljudima ne trebate poklon, ali da svako donese po 100 kuma ili nešto. Dobro. Da nam, znaš da i oni sudjeluju, pa mislim ne možemo mi baš sve pokriti. Znači možda ti jesi ta nova indigo generacija koja zove ljude na okupljanje i da ponesu 100 kuna. Evo sad otkazujem to sve. Ne, sad sam otkazao. Slavi si 5 godina sam. Pa di ćeš sad? Konju jedan, ajde. A solfeggio,